Dobar dan, dragi gledaoci, narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju i produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čas da mi danas prvi put bude gost, ulični svirač, član Saveta za kulturu Dveri, gospodin Zoran Ilić Tambora. Pomoz Bog, Tambora. Bog ti pomogao, Dejane, tebi i vašim gledalcima. Pa evo, ja sam član Saveta za kulturu Dveri, inače ulični svirač 11 godina. 10 godina sam svirao u Knez Mihajlovi, dva put sam već bio gost, ali mi Voja bio. Da, Voja, vidite, da, kod mene. Ali prvi put sam kod vas, da. Pa evo, znači ja sam poznat po tome što sam svirao, eto, svaki dan živim od toga, živim privatno i eto, od toga se izdržavam. Poznat sam po tome što imam 143 prekršajne prijave kao ulični svirač. Od toga sam 23 puta imam presude za zatvor po 10 dana i dva puta sam dobio pozive za odlaženju u Padinsku skelu i onda sam postavio ja to na YouTube, na internet, Facebook, Twitter i ljudi su mi skupili. Isto tako, sada moram baš da spomenem da ne zaboravim. Sada sam skoro, juče ili prekriče, mislim da sam dobio poziv od Beokoma. Beokom je, tu je glavni Darko Glavaš, koji tri čuke nema, znači, sa muzikom, ali čovek koji je glavni za sve u Beogradu, od komunalija do svega što se dešava, on je sa Vesićem glavni tu. I on je zamenik Vesića, on je zamenik zamenika. On je zamenik zamenika. I sada on, njegova sekretarica je mene zvala, da ja, kaže, postavili su kao oglas da budu za konkurs za ulične svirače. Ja sam mu rekao, i već odavno sam im napisao više puta, i rekao sam im usmeno da mogu da, nema potrebe mi da da dolazim bilo kakve audicije, mogu da mi samo plate 1000 evra mesečno i ja ću onda svirati u Knez Mihajlovoj. Ja već od marta prošle godine ne sviram u Knez Mihajlovoj, zato što non stop mene proganjuju ulice, doza za ulične svirače ne postoji još od 2017. godine. Moram da napomenem isto tako da postoji jedan, neću mu spominjati ime, komunalni policajac koji mi je napisao preko 100 prekršajnih prijava. Kad sam uhvatio fazon da ih snimam, onda mi on iz kafića ili kafane, pošto već ima moje podatke, pošalje prekršajnu prijavu, ne da mi nalog, i ja dobijem automatski da sam kriv i imam fore kao 3 dana žalbe, ja to pošaljem, međutim to sud odbije. Kaže, zato što ja nisam dao na razmatranje prekršajni nalog. Kako da dam prekršajni nalog kada ga nisam ne dobio? Jer oni su se, zadnje vreme, godinu dana zadnjih, su se bojali da mi priđu i u Knezu, i onda su slali tako, znači čime vide u Knezu, oni napišu prijavu i pošalju, uopšte mi ne daju nalog, ja uopšte ne znam kako to je funkcionisalo, kako su oni, znači su gdje to vidio. Znači on je preko SMS-a, kako sam ja razumio. Pa onda, oni su, znači, to je haos, 143 prekršajne prijave. Znači više puta, evo, zadnji put kad sam bio sa advokatom na ročištu, advokat je počeo da priča, znači da je to poljem Ujedinih nacija usvojena deklaracija za ulične svirače. Sudija kaže, pa vi ste već nekoliko puta bili kod mene na suđenju, više puta sam imala vaš predmet. Pa kako sad, mislim, kako jedan isti sudija možda ima jedan, znači, isti predmet više puta, mislim, to je, znači, više puta mi, kaže, sedam puta sam, tačno znam da je sedam puta, kaže se, bili, ja sam 4 puta vam oprostila, 3 puta sam presudila da mora da platite, mislim, eto. Znači, u Srbiji više ne veže i ko peva zlo ne misli za ovu našu vlast. Vi ste gore neprijatelji nego jedan taj ikon kao što je Mišković, kao što je Kostić. Evo da vam kažem primjer. Znači, čovjek koji vodi filharmoniju, Ivan Tasovac, je dozvolio, znači, da toliko brine o svojim svjeračima, znači umjetnicima, da dva člana filharmonije su ulični svirači. Znači, oni preživljavaju jedva i, pošto su sad već, eto, mora da hrane porodicu, izlaze na ulicu,
i kao kvartet, nekad kao trio i sa još dva člana koji nisu filharmonije, su profesionalni sa fakultetom svirači i sviraju na ulici. To već godinama već tako bilo. Umjesto da su prihvatili da nešto obnove tu filharmoniju, to je sve gore i ja već vidim i nove sastave tih kvarteta u Knez Mihajlo, ali ja nisam te nove upoznao, pošto kažem već jednog godinu i po dana nisam u Knezu. Ali meni sad nije jasno. Evo, taj konkurs, ne razumijem kakav je to konkurs i zašto nećete vi da se javite? Evo ovako, znači ja sam od 2013. do 2015. godine imao najbolje ocene i najbolje mesto u Knez Mihajlo. Znači to je Akademija nauka ili Zara ili Terazije. Ja sam uživao koliko puta stanem zbog vlasti. Međutim, kako je došao Vesić i kompanija u Beogradu na vlast, oni su, znaju, pošto me znaju da sam opozicionar, kad počne, oni objave, recimo, da bude kao konkurs ulična svirača, to se predaje kao napišeš nešto o sebi i pozovu te na audiciju. Audicija se sada vrši, zadnji 2017. bila je u Dadovu. I onda, tu su 5-6 reality novinara u žiriju i dva komunalna policajca i jedan klasičan. I kažete reality novine. Oni se kao sad razumiju u muziku. Samo trenutak reality novine. To su ovi koji prate parove. Tabloid, Informer, iz Kurira i tako. Ovi su tabloide sigurno nisu. Ne bi ih pustili. I sada, mislim ja... Dobro, Brkića i Popovića sigurno ne bi to pustili. Ne, ja se namudim, znači... Kurir, Informer... Ja ne čitam tabloid, znači, ali vam kažem, znači, alo... Da, ali to su ljudi koji se bave muzikom ili... Ne, to su novinari. I, znači, koji su ono, koji pišu i o politici, koji pišu o svemu. Znači, izvinite, to su ljudi kao mogu da budu kao ja, koji, ja sam za, ono, tuta muta za muziku, ja se ne razumem. Ja znam, uživam u muzici, ali ja pojma nemam noti sve. I znači, takvi novinari dođu. Ali da, ali koji nikad nisu napisali ništa normalno. Vi vodite emisije koje dolaze normalni ljudi. Da, ali ja se ne razumem u muziku, izvinite, ne mogu da vas ocenim. Oni sad dođu sa komunalnim policajcem, dva komunalna policajca, njih petoro i jedan klasičar. I sada oni, recimo, kad mene prozovu, ja dođem, i ne samo mene, nego par njih koji ne mirišu, onda me samo, posle 20 sekundi me prekinu i kaže, dobro, neću mi pustiti, opšte da osviram celu pesmu i namjerno mi dao lošu ocenu, da ja ne bi mogao da imam nivo ocene za Knez Mihajlo, recimo, od 8,5 do 10 je ocene za Knez Mihajlovu, sve ispod toga je recimo nešto Zemunski Kej, onda ovde Trg Nikole Pašića i tako. I ja sam se jednostavno tako rešio da više uopšte ne kontaktiram sa njima, jednostavno dao sam im predlog da se ne smaraju, lepo da mi plati 1000 evra i nema potrebe za bilo kakve audicije, tako. 1000 evra mesečno mi plati, ja ću doći. Ove ljude neki koje vidim na ulici, da, naprimjer, one dansere, oni su prošli te konkurse. Kažem, zadnjih 4 godine ne postoje dozvole za ulične svirače u Knez Mihajlo. Uopšte? Ne. Ali oni idu, znači, biraju, znači, ovog ću da maltretiram, ovog neću. Kažem, ja imam preko 100 prekršajnih prijava. U Knez Mihajlovoj postoje ljudi koji dovode svoju decu, znači nemaju čega da žive i ljudi dovode svoju decu da stave ih na minus 10 i da gudaju violinom i njih uopšte ne dođe ni centar socijalni rad, ni komunalna policija da ih pita čekaj kako ti na minus 10 staviš dete ili na plus 40. Kako ti ne radiš ništa. Znači, uopšte nema oni samo koji im se zamerio i koga su stavili pod lupu, znači mene, možda još dvoje, troje njih. Čak što više, kada je bilo 2019. godine, od juna meseca do 1. januara, ja sam imao dozvolu od opštine Stari Grad. Bastać mi je dao dozvolu i za razvoj turizma. Pošto je bio nadležan Stari Grad,
a Knez Mihajlova pripada Starom gradu i oni su pored toga dolazili i pisali mi prijavu, kaže nije to dozvola grada, već je kao opštine, pa opština Stari grad pripada Knez Mihajlova pripada opštini. Ne, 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 kaže to mora da bude kao gradska dozvola. Kažem da je poveljom Ujedinjenih nacija dozvoljena ulična umetnost. Ja sam bio na tri svetska festivala, mogu da vam kažem, recimo jedan u Biogradu, u Kopru, u Biogradu i Nikšiću sam bio isto na tim svetskim festivalima. U Biogradu sam bio 15 dana na Biograd Street Music Festival. Tu su dolazili ljudi iz Japana i tako dalje, Argentine, ulični svirači ili ovi performansi, da, koji imaju, recimo, i ja sam čuo tu zaista veliku razliku kako se to dešava u inostranstvu. U inostranstvu, bar koliko su meni pričali, pričaju da ti možeš da platiš 10 dana, recimo 20 evra, i dobiješ mesto i ti sviraš i niko te ne dira, mislim, gde je obavezno, recimo, od Nemačke ili Austrije, ti mora da, znači, 10 dana ili 20 dana, koliko hoćeš, ti dobiješ, i dobiješ dozvolu i niko te ne dira. A i ta dozvola, recimo, neka simbolična 20 evra, i sad u Zagrebu, ja sam isto tako upoznao ove ulične svirače, to mora da napomene. Zamislite, kako sam ja u stvari došao tu, ja sam upoznao bio ulične svirače Kraljeve ulice, koji su počasni građani Zagreba, oni su 30 godina na ulici, preko 140 tačno zemalja su, i 146. Znači su skoro sve zemlje na svetu obišli. Oni su bili predstavnici Hrvatske na pesmi Eurovizije 2007. je bilo u Beogradu. Da. Ili 2008. kada je. Tako nešto. Da. Oni su bili predstavnici Hrvatske na pesmi Eurovizije i kad bi, recimo, evo sad zamislite, kad bi naš nas, recimo, ulične svirače poslali na pesmu Eurovizije kao predstavnika Srbije, nikada. Tako, to samo se bira. Ovde ni postoji konkurs. Ovde ne postoji ni festivali, kao što smo imali nekad. Rame uz rame sa Zagrebom i Vaš lage sezone, Beogradsko proleće naše. Nekad. Zatvorili su SKC, KST, Likovnu akademiju dole, Mašinac. Znači, već ne postoji, nigde ne se okuplja omladina i to je katastrofa. Sigurno ste čuli za ovu zadrugu, ja sam slušao jednom prilikom, kad je bio onaj glumac njihov, Maca, ispitivao kao te zadrugare, kao imena, i sad kao treba da pogode čime se oni bave. I oni pitaju, kaže Freud, znači osoba koja ima 30 godina nema pojma ko je Sigmund Freud, Ivo Andrić, ne zna ko je Milenko Zablečanski, mislim, ko da živo, mislim, ne znam. Ko da je to drugi neki set koji, znači, ja nema. Za koji nismo ni znali da postoji oko nas. Pa šta da kažem, kad jedna, nama je ministar kulture žena koja ne zna razliku između Dura i Mola, onda nije ni čudo što imamo jedan Pink najgledaniji i da nam je Vučić predsednik. Kako mislite ne zna između Dura? Pa ne zna razliku između Dura. Ona je završila pravni fakultet u 89. Njen otac je bio advokat i ona je radila kod njega posle toga u advokatskoj kancelariji Kojković. Inače, ona ima veze s muzikom. Da, upravo ste. Ali to je stvar opšte kulture. Ali da se vratimo mi za vezano sa vama je ulično sviranje. Mene zanima kako biste vi, eto, vi ste član Saveta kulture Dveri, kako biste vi rešili taj problem? Naprimjer, da ste u mogućnosti, šta mislite, kako je najbolje da se to sredi, jer to i jeste deo neke gradske kulture koje počeo u 20. veku, ali u 21. veku ja mislim da će biti još aktuelnije ta ulična svirka, odnosno spontana. Pa, pošto je vrlo teška situacija u ovoj zemlji, pogotovo muzičara, pogotovo sad što je bila ova korona, oni su mogli da naprave da, kao što je u inostranstvu sam rekao, da postoje, recimo, mesečno, da su, pošto je ovde ipak loši standard ljudi, da naprave, recimo, 2000 dinara da plate, 3000 dinara da plate mesto i da mogu da sviraju, recimo, 6 do 8 u Knezu ili bilo koju lokaciju koju hoće. Ali kako da odaberemo? Meni se dešavalo, na primjer, evo, i sećam se i s vama,
Ja hoću vas da slušam i krenem, ali čujem i zvuk nekog drugog čoveka koji, na primjer, veze nema s pevanjem, dere se tamo, sve. I onda stvarno iritira, ne mogu ni vas da čujem, njega slušam. Kako to da se uradi da ljudi mogu da uživaju stvarno u nekom... Pa postoje mesto u Knez Mihajlove koje su, znači, kada dobije se označena, označena. Gde može da se svira, na koji, pred kojim brojevima može da se svira. I sad, naravno, ko nema dozvoli, koji prvi put dolazi u Knez, a recimo već su podeljene dozvole, ili recimo ovi mali Romi koji su tu, ili kome se ne sviđaš, on stane pored tebe 10 metara i on namjerno ima i pojačalo, sada ti Romi uzmu vinu i gudaju već jednu pesmu 10 godina i non stop. Znači, tako jedino može da te oteraju. Ako stanu pored tebe 10 metara, ti ne dekoncentrišete, ne možeš da, da sviraš. A da, to se mi primetio. I ti se pokupiš i odeš i on stane na tvoje mesto. I tako to ide. I njih uopšte ne diraju. Znači, ne, znači preko nedelje su tu s Malteneju. Čim počne zimi sviraju ili više vikendom, ali čim počne lepo vreme, oni su tu od ponedeljka do petka. Isto tako, i uopšte i ne priča komunalna policija i da ih pita, čekaj, jel ti ideš u školu, mislim, kako si ti na ulici, to nikog nije, nikog ne zanima. A što se tiče toga, da, kako bi radili, pa kažem, jedini način je taj da nema veze da li on zna ili ne. Ne znam, muzika je ono, za sve je tako, ali je primjer taj. Postoji čovjek koji obilazi, ne znam, znači, recimo, ne samo ja, nego ima ljudi koji sviraju tu isto 10 godina u Knezu, izaberu jednog čovjeka koji dođe u opštinu Stari Grad, da čisto zbog toga da radi, eto, njega zaposle, i da kažu, kogod dođe traži dozvolu, ti znaš otprilike da li je nov ili nije nov, kako se svira, kako ne. Nema tu hiljadu svirača, to se tačno zna ko svira i ako dođe neko novi, tačno znaš da li je nov. Isto tako i slikari koji već ima preprodavac i tako dalje. I sad, da li hoćeš dozvolu, dobiješ dozvolu na jedno mesto, recimo ispred Knez. Naravno, neće dobiti ispred stanove, jer tu su najbolji svirači ispred Zare, ali dobije tamo gde su preprodavci kod Kalemegdana, ili negde, znači dobije broj i tačno vreme, recimo ujutro od 10 do 12 ili 12 do 2 i uveče od 6 do 8 do 8 do 10. I to te recimo košta majstori 3000 mesečno, uplati, dobije dozvolu i tako bi to mnogo bolje funkcionisalo i to u većini zemalja tako funkcioniše. Ali može od toga da se živi? Kako ne, ja živim od toga. No, to jedino i radim. Da. Ne, mislim, plaćam kiriju za to i tako. Evo, pristojno, ono, u smislu da se izbore pošto. Pitam vas, evo, sad u umetnosti u 21. veku. Pre smo imali u 20. veku veliki pritisak države u smislu ideologija, oni su pritiskali umetnike. Sad u 21. veku imamo veliki pritisak tih korporacija koji forsiraju što banalnije stvari kao što su parove, njih uopšte čak ne zanima, ne kad je u pozorištu pitanje ni onaj vodvilj najbanalniji, nego baš idu na one najniže instinkte u tom smislu. Pa da li može, kako može i umetnik da se izbori u tom svetu, gde je sve roba, gde je sve trenutno? Jel, ja ono što vidim, s time ću nema ničeg novo kao što je nekad bio rock'n'roll, bio je prvo jazz, ne znam, ragtime, pa jazz, pa blues, pa rock'n'roll je dolazio, pa čak i taj disco ili techno, nazovi mi jako to kad se pogleda u odnosu na jedan jazz ili rock'n'roll, ipak je to veliki pad, ali opet je nešto došlo, sad je veliki muk. Pa u Evropi svijetu svuda se, sad već ponovo se vraćaju ploče i CD-ovi, naravno, su još u orbiti za prodaju. Kod nas se ne kupuju više to. To je, kod nas se sad svi muzičari, svi stavljaju na YouTube i svi su zvezde. Sad šta? Što se tiče te, znači, kako bi se to regulisala prava muzička? Prvo to da kažem. Znači, vrlo je bitno da po kafićima, evo, naš predsjednik Savjeta za kulturu Dveri, dr. Marinković,
doktor muzike, inače je profesor u Kragujevcu na Fakultetu muzičkih umetnosti i baš mi neki dan rekao da se recimo sve radnje, kafići, frizerske radnje i tako dalje, ako je CD normalno u prodaji 500 dinara košta, njega naterati da kupe recimo 10 CD-a po između 3 i 5 hiljada i on ne mora da plaća muzički dinar više kao ovaj, za Sokoj. I tako bi počeli, znači neka zaštitili autorska prava, a na kraju krajeva mnogo radnje ima i mnogo, znači već bi u startu mnogo primeraka tih CD-a prodali. Znači već bi bilo razloga da postoji neka diskografska kuća, jer PGP je na izdisaju, postoji samo taj City Records Pinkov, možda dve, tri kuće privatne koje da li postoji ili ne. Znači, kod nas više to ne postoji. Do kraja 90. godina postali su kod nas PGP, Jugodisk, Diskus Aleksandrovac. I tačno si znao gde si mogao šta da ponudiš, koji diskografskoj kući, koji fah muzike. Recimo, Diskus Aleksandrovac je bio uvijek za narodnu muziku, a PGP i Jugodisk je bio i za narodni, i za rock isto. I tačno se znao kvalitet. Ovde više nema toga, kvalitet i najtužnije kažem što više, što su ukinuli mesta gde se ljudi skupljaju. Recimo, SKC je nekad bio kult, to je hram rock'n'rolla, kao i Dom omladine. Međutim, akademija. Evo, daću vam primer. 2010. godine sam prvi put bio na jazz festivalu, da čujem, ajde, ja to, mada ja volim blues, ali eto, rekao, ajde da čujem jazz festival. I odem na festival i vidim kako se ulazi u sam hol ovaj, Doma omladine, onako staklo, i tu su poređeni kreveti i tu ljudi, muzičari spavaju u holu Doma omladine. I sad zamislite neki sada čuveni muzičar, recimo, da su doveli nekog, nemaju vele, pare da dovedu baš čuvenog nekog muzičara, ali srednje klase, i sad on dođe, za nas je vrh, i on vidi tako da spava u holu Doma omladine, mislim, na šta to liči. Znači, ovde se ne odvaja ama ništa za muziku, i onaj koji je zadužen za muziku, uopšte, verovatno, 70% uzme sebi, a 30% ono da, kao što je u svim sferama danas, na prednjačke vlasti, kako se prilike raspoređuje, bilo od poljoprivrede do muzike. Znači, trebaju nam prostori, to ste u pravu, što više prostora da bi moglo biti svirke i sve ostalo. Pa da, sad da li sve... je možda vreme da se, da li je YouTube izbacivši ID ploče, kasete, masovne zupotrebe, da li može vreme da se vratimo onim pravim korenima muzike i da vidimo ko je pravi muzičar i umetnik, ko je plagijator, da su što više svirki treba možda, a omogućiti ljudima da ima što više svirki. Pa mi, da vam kažem, mi imamo tako sad, eto, ti kafići, postoje par kafića u Beogradu koji su baš se opredelili da furaju taj rock and roll ili domaći U-rock ili blues. I sada oni su, tu se postoje formirani bendovi. Znači, za bendovi ima manje posla. Ima posla više za, ili ako si sam, ili duet. Onda ima, tu ne mogu za bušanti da sviraju. Znači, tu gazda te plaća i to dobru lovu od 50 evra pa na gore. I znači ti moraš da imaš, da zadovoljiš, da mu privučeš publiku, da bi mogao... Baš mi neki dan priča jedan iz kolega iz Dveri, muzičar, da su sad i to počeli da koriste, ali to je što se tiče narodne muzike, čujem kafane, da gazde primećuju, pogotovo kada sviraju za rođendane ili svadbe, da se gazde tale za bakšiš sa muzičarima, recimo u Cenegar. Može da sviraš, ali da mi daš recimo 20% bakšiš. Dotle idu. Eto ti.
To je stvarno, mislim da bi trebalo zakonski regulisati. Znači, totalna katastrofa. Znači, ne možeš uopšte, evo, ja sam recimo član Jazz udruženja muzičara Srbije. To ne može da postaneš tek tako. Ti mora da imaš ili akademiju završenu, ili da izdaš album za državnu kuću. To su bile Jugodisk, kažem, diskusi, PGP, znači ne možeš bez veze. Bilo kako da se trudiš, ne možeš da dobiješ tu člansku kartu. I uopšte nema, znači ne postoji, znači oni ne mogu da zaštite muzičara oko toga. Jednostavno, dođeš na sud, taj sud uopšte nije upoznat sa pravim, autorskim pravima. Uopšte ne, nije upoznan sa time. Mi smo baš imali neki dan intervju sa gospodinom Mičićem, glumcem koji je bio nosilac predstave audicije. I on je baš imao veliki problem sa Pinkom oko toga, sa Pinkom iz Granda i Saša Popovićem, da. Za autorska prava, više puta su se ono, to se kaže 15-20 godina vuče po sudu, čovjek je onako po stresu, kaže, ne može da dođe sebi, da uopšte ne postoji, da ga bilo ko zaštiti, da li udruženje glumaca, to ne zanima nikoga. Jednostavno, osjećaš se kuda ono, eto, danas živimo, sutra nema veze, znaš, šta će biti. Ne, ono, stihijski. Kod da živimo neku formu, uopšte ne. Ja sećam se kad sam bio klinac, recimo, izađa album Atomsko sklonište, Infarkt. Ja trčim, kupim ploču i ceo dan ne idem u školu, znaš. Sve te radnje, više, znaš, uopšte ne vidim da posećuju, to idu, evo, ima ona, kako se zove, Metropolis dole u Makedonskoj. To dolazi u kafić, nikom ne vidim da kupujete ploče, CD-ove, jedino neki baš fanovi koji su ono zagriženi, koji skupljaju kolekcionari, ali poput recimo Jeta koji ima, ko zna, 30 i nešto hiljada. A šta je potrebno da se ljudi vrate muzici, da muziku izbacimo novac iz muzike? Pa znači mora da postoji taj, kao što sad, dobro je počelo to, sam se prebacio. Znači, sad po kafićima može da sviraju samo, znači, dobri. Ali tu svira se cover muzika, znači, ne sviraš ti autorsku muziku tu. Da. Ali, isto tako, znači, mora da bude jedna cenzura, da postoji kvalitet. Mi zadnjih, evo ja, zadnjih 20 godina, evo ne, možda nisam upravo, ali ne kažu vaši gledalci, da osim tri pesme koji su zaista ostavili neke trak, kao što je Ljube Čorba ova, Ljubav ovde više ne stanuje, molitva od Marije Šerifović, tako, i od Buđa Lebac pesma. Da. Ja ne znam više, evo, verujte mi, za njih 20 godina ja ne znam jednu našu pesmu koja je opstala, koja može ti uđe u uho. Oni non stop štancuju neke pesme, stalno imaju te grand zvezde, Pinkove zvezde, tako da je. I stalno ide svake godine. Dobro, imamo Beogradski sindikat, ono. Da, to. Balada. Ali govorim, znači, govorim pesme, znači, da su hitovi, znači, da prihvati masu, znači. Dobre, oni su više, ima ovo Pukni Zoro i tako dalje, ali problem to je to, zašto je problem? I u narodnoj muzici to ne. Dobro, ima, ali mnogo manje Pukni Zoro, ovo Vile sa Košara. Postoji pesme koje su ušle u narod, nego mene nešto drugo zanima. Zašto mi nemamo više prvo velikih svirača kao što smo nekad imali, odnosno nemamo više pre svega velikih autora. Imali smo, eto, tada pričate. Voleli, ne voleli Balaševića, Tomu Zrakovića, Boru Čorbu, Azru. Ja sam samo ove što se EKV, Milana i celu tu ekipu. To su sve autorske pesme. Zašto mi nemamo ni u narodnoj muzici, ni uopšte, ni u rock'n'rollu, popu, da imamo nekog velikog autora? Mislim, Željko Joksimović je krenuo, ali to je sad postala bez veze, bljak. Sigurno se sećate 90. godina, kada je bio pravi bum, kad je izašao
dance i te bljuvotine. I to je Šibala Košava, čak i RTS prikazivao to. Da, razi, kako. I dolaskom 2008. na vlast, svi smo mislili rockeri da će to da se sada preokrene, da će rock da zaživi. Ponovno, ili kvalitetna muzika. Oni su još gore davali, čak su još manje prikazivali rock and roll na televiziji i sve više i više pažnje posvećivali tom turbo folku. I mi smo došli danas, do danas, da ako hoće da se baviš muzikom i da preživiš, ti može da samo da budeš, da sviraš cover muziku. Jer autorsku muziku, ti ne može dođeš do, više ne slušaju radio stanice, slušaju kod frizera radio stanice. Upravo ste. I sada, to je kod nas, mada smo jedina zemlja na svetu koja radio stanice ne slušaju se. Onda diskove ne kupujemo, i, znači nemaš nikakvog profita. Da napraviš neki koncert, mora da napraviš 5-6 grupa da se skupe, pa da naprave kao zajedničku svirku, mi nemamo više neki bend. Ali nemaju ti bendovi toliko materijala da mogu da naprave koncert. Znači, ne postoji neki bend koji je isplivao zadnjih 20 godina. Da, nema mladih bendova. Koji je napravio nešto da bi mogao da... I sada, znači, on nema prodaju, ne može da preživi. On mora da svira cover muziku i zbog toga, znači, on skide pesmu i znači, ne vežba se i jednostavno više nema tih. Jedino, naravno, jazz i blues. Ja volim da slušam jazz i blues, najviše, znači, volim i onda tu postoje par bendova koji su onako baš... Već godinama su tu u orbiti kojim... Ali to je vrlo mali broj bendova, znači, koji su standardni bendovi. I tu da pokušaš isto, tu jedino, u tome može da imaš više mesta gde možeš da sviraš, recimo, od Beograda pa nadalje, i svuda ih prihvate jer znaju da je dobra svirka. Inače, neki rock, jer su čuli već bendove kao što su Zona B, Point Blank, The Luna Blues Band, a ovi, recimo, Sirova koža, a ovi, kažem, rock bendovi su mladi bendovi i nemaju nikakvu perspektivu, jer to niko... Kako možeš da čuješ kada dnevno, recimo na Pinku, 15 sati ti je zadruga, mislim, kako... Znači, dobro, ali ja se sećam iz... A ovde na RTS-u 15 sati Vučić na televiziji, mislim. Dobro, će... Zorane, ali ja, evo, kad smo dolazili u emisiji, pa smo se prisjetili da smo i ja, Titovi pionire, u smislu, imali smo u prvom razredu tu crvenu maramu. Ja se sećam u tom vremenu, evo, moje generacije još, bili su te MZ, mesne zajednice, pa smo kao neke grupe su moji prijatelji osnivali, pa smo išli u mesnim zajednicama, pa slušali te grupe, bili koncerti i sve ostalo. Nije bilo, nismo slušali televiziju, zato što na televiziji isto tada, retko kad je mogao neko da neka dobra rock, bilo je hit meseca i sve, ali isto su narodnjaci vladali. Postojala ta energija, ljudi, mladi su želeli da da, i što je bilo, taj rock band, na primjer, od mojih Mrtvi Bambi se, ja mislim, zvao, oni su odmah napravili autorske pesme, koji iz DB su bili prijatelji moji iz odeljenja, koji su jedni od prvih rap grupa, oni su odmah napravili svoje rap pesme, pa su tako, nisu repovali, mislim, strane pesme i sve ostalo. Zašto sad nema toliko želje da se svojim radom probije, kao što je nekad Johnny Štulić u onoj dokumentarnoj... Pa ja ne znam da li vi znate, gospodine Zlatanoviću, diskografija u staroj Jugoslaviji je bila treća industrija, znači, po profitu donošenja u ovoj zemlji. Znam da je bila profitabilna. 4% je taj Tito dvajao za kulturu u staroj Jugoslaviji. Znam si 20 miliona ljudi da... Tad je bio i Zagrebački Jugoton i tako dalje, kažem i Diskoton Sarajevo, RTV Ljubljana, i oni su imali po celoj Jugoslaviji tako raštrkane te njihove prodavnice. I šta, tad je bilo samo dve televizije. Tad je bilo dovoljno se pojaviš jednom, dva po na televiziji i svi te znaju. Da. I što je najvažnije, tada se mnogo, kažem, odvajalo za kulturu. Znači, Srpski pokret Dveri, ukoliko
dođe do promjena, ja se nadam da hoće, mi ćemo, znači, pored poljoprivrede, veliki akcenat dati na kulturu. Šta je to jako bitno? Bitno je da se obnove te gitarijade, letnje, zimske, da se oforme, kao što nekad bilo poljska gitarijada ovde u Dadovu. Znači, da ti neki bendovi su nekad svirali po školama, svako petka, subote. Da, to, dobro, tad, ajde kažemo da to sada zamenjuju kafić. Da, ali mi smo imali, dobro, i u osnovnom srednju, u srednju pogotovo jedan put mesečno, otprilike svirka je bila u školi uveče. Nigde nije tako velika masa. Jedina masa je kada je beer fest. Znači, mora da se, znači, da, čime veća svota novca ili u kulturi, znači i od pozorišta, i od filmova, i taj, naravno, ja pričam o muzici, to znam, znači veća, mora se dovode veći bendovi, da ti ljudi, da ti mladi ljudi vide, što vi kažete, svirače, i kada čuju te svirače, znači da se posvećuje pažnje. Znači mi uopšte nismo, možda dve, tri emisije ima duže neke intervjue, recimo sa Točkom iz grupe Smak, na YouTube. Znači oni svaki klijent koji počinje gitaru, on ruša Smak. I onda okretali se tim. Mi takim ljudima, recimo, morali su posvetiti veliku pažnju. Hvala Bogu što su stavili Mila Mladenovića, onaj plato ispred Doma omladine se tako zove. Sad ja ne znam da se zvao je sada taj SKC sala Margita Stefanović, a i to mora, što je gospodin Dušan Vesić, novinar, rock novinar, inicirao, ali to mora da se, znači svi ti bendovi, znači mora da se, da počne da se, jednostavno uče da se mlađe generacije, kakav je sve to, kakav je sve stilovi muzike postoje. Ja garantujem da i na časima muzičkog i na, uopšte u novinama, znači današnjim, to klinici ne čitaju. Neka smo mi svi čitali te novine i bilo je svaki, ako ništa drugo, politike ono zabrani koje je bilo petkom kad izlazio dve strane u rock and rollu i tu si vidio i hit, koji hit nedelji, hit meseca, da li izašao neki novi album. Sve je to bilo zanimljivo. Znači ti, jukebox, to je sve moći, sad postoji rock. Mnogo, da. Rock, list, jukebox. Znači to kom? Mora da se počne da se izlazi, znači neke rock novine. Da počne da se, iako ne postoji, kako može se naviknu ljudi na te ploče, CD-ove, da se, ja sam prvi singl koji sam izdao, izašao je za list Čave, tako se zna, on sluče Marijanovića, on je u listu Čave izašao, kupiš list i dobiješ singlicu. I tako se valjalo da se drži omladini, da se drži rock and roll, tako. A sada nikog to ne zanima. To je u stvari put ka nekom oporavku, pogotovo to što ste rekli, jukebox, to je prava stvar. I vi bi mogli isto tako da pozovete ovog, to bi sigurno bilo pun pogodak, Peco Popovića, taj je Petar Peco Popović. Da, kako to je. Rado bi, ako gledamo... Rock legenda, prava. Moja je neka ideja, ali nemam vremena, ali ja bih rado pomogao koliko mogu. Taj od politike do muzike, taj sve... Ne, ali šta mislite o ovom? Ja mislim da Srbiji nedostaje da pravi muzičari, ne samo rock'n'roll, nego ja bih volio da se i u narodnoj muzici pojavi jedan novi Tomas Draković, jer on je po meni isto legend. Da se ide u narodu u smislu, neka su bili ti mesta kulture, centri za kulturu, domovi kulture. Ja se sećam Bajega u jednom danu po 2-3 koncerte imao. Ja mislim da bi trebalo što više ljudi da idu po Srbiji, da se svira, da bude što više svirke, da ljudi naviknu se na muziku u tom smislu. Ne muziku da sede kući ili sede u kafiću da je slušaju, nego kao i mi kad smo bili male, se sećate, Zoran, mi smo išli na svirke. Svirka je bila događaj okupljeni, od te mesne zajednice MZ, idemo na koncert u MZ-u, pa do SKC-a, KST-a i na kraju Hale Sportova i sajem je bio ogromno, ono, to je već vrh bio. A mi moramo, znači, prva stvar je, znači, moramo da se posvetimo porodici, tako, da se porodica
održava i da, što je najvažnije, i da se u toj porodici stiče neke osnovno znanje. Ako to dete se ne forsira, ako mu od malena ne prikažeš da je jazz, rock, blues prava muzika, klasika, i da je, ako on sam, kad te kući ne uključi televizor i vidi na Pinku ili Vučića ili Turbo Folk, onda će on znati da ceni i poštuje tako i kada ima pravu literaturu kraj sebe. Naravno, mora da bude to, kao što ste rekli, to je jukebox, to je prava stvar, samo to više nema niko ko da pokrene pravo. I mislim da možda bi to nekom, što bih ja rekao, verovatno da više tih svirki i ovih starih bendova morali bi da budu po, ne samo po Beogradu, nego po celoj Srbiji. Srbiji, to. Da. Ja se sećam da 90. godina, sećate se sigurno, to su bili oni bendovi od Revolvera pa nadalje, koji su išli po Srbiji kao protest protiv slobe i onda su išli po sve, išli po Srbiji, bendovi. Tako može i sada da se organizuju i stranke ove opozicije. Isto tako može da kontaktira par bendova koji su, sigurno su 99% opozicionari i da se ide po Srbiji tim i tim, da se narod animira, znači da dođu ljudi na mitinge. Jer mi ako idemo sada, izađemo na ulicu sa jednim štandom, proći će možda 1000-2000 ljudi, ali to nije ništa. Mi moramo da povedemo te mitinge, demonstracije koje će, znači da iz mitinge da se pretvore demonstracije, da sklonimo ovu kriminalnu vlast. Jel vam neko od opozicionara ponudio, na primer, da vi napravite svirku, oni da se pojave tako? Evo sad meni pada na pamet da sam član Dveri, ja bih ponudio pre da mi napravimo koncert Zorana i Lića Tambura. Pa ja sam svirao. A da ljudi kad dođu, onda se družiš i sa funkcionerima. Pa svirao sam ja 2019. decembar, mesec, kad smo blokirali onaj RTS 8 sati. Da sam svirao to. Ali sad da su vas zaletali. Ali sad da ću kažem ko je to bio, to bi bio baš to. Evo recimo sada na tim, kad bi se udružila cijela opozicija, ja mislim da je bio baš važno da imaju dva, tri benda koje bi vodili sa sobom po gradovima. Ne mora da bude sa svaki grad. Ali i te veće centre, Beograd, Novi Sad, Zrenjanin, tako, Subotica, pa na dole. I da se jedno 10-15 gradova obiđe sa bendovima i em promovišu pravu muziku, em bi se skupio na većine naroda, došlo, više naroda bi došlo, više bi ljudi čulo šta opozicija ima da kaže, mada oni dovoljno da prevrnu svoje džepove i vidjet će u kom su stanju života. Kad smo kod muzike, možete da se setite kako ste vi ušli u muziku kao mladi? Što je, kako je čisto za ove mlade generacije? 76. godine, ja kad sam čisto čuo, tada izašao album Šta bi dao se na mjestu, bio ljubav. Da. Ja kad sam video, čuo taj album, znaš, ja sam samo šašavio, znaš. Šta bi dao da si na mom mjestu. Ja sam to obožavao, bilo dugme. Mislim, sam, ja bilo dugme, pa veliki ponor, pa onda drugi bendovi. Ja strašno volim bilo dugme. Mada i teško industrije, ja sam svirao, kažem, par puta sa teško industrijom, znači. Ne, ali kako je to bilo? Kako ste došli do prve gitare? Čisto za ove mlade generacije da im pokažemo kako je nekad bilo. Meni kad je Keva kupila, pošto sam rano ostao bez oca u 10. godini, meni Keva kad je kupila prvu gitaru. I jasno, i sam sad, znaš, nije tamo rekao meni onaj što sam kupao, ej, imaš pot, kad ti pukne žica, imaš da kupi žice i tako dalje. Tad si mogli na komad da kupuješ žice, sada da možeš da kupuješ električne žice na komad, inače. I to možda u jednoj radnji u Beogradu. Sve mora da komplete. Tad si imao, recimo, u Beogradu muzičku nakladu. Preko puta ovog McDonald'sa tu. Da, sećam se. Gde je ovaj, kako se zove to, Hotel Balkan. Balkan, da. S druge strane. I
tu sam kupio i meni to veče ili sutra dan pukne žica. Ja sam plako, ja sam pokvario gitaru, znaš. Nisam imao koliko godina. Da, imao sam koliko, 11 godina. Nisam znao da se to menja žica. Sutra sam otišao u ranju, plako, pitao, znaš. On kaže, to se menja, znaš, i pokazao mi, hvala. Znači, moraš, isto teto tako, znači, ne znaš, tako, verovatno da i ovi ljudi sada, iako su upućeni pored tog interneta i svega, znači, ja mislim da njima prava stvar nedostaje. Kao što je ovaj Srbin Info, pravi kanal, gde možda čuješ pametne ljude i pametnu reč i šta se nam u stvari dešava u ovoj zemlji, oni mogu da lutaju po kanalima i televizijskim i tako dalje, da godinu, dve, tri ostanu neobavešteni. Sigurno su ostali već 9 godina neobavešteni kakav kriminal je u ovoj zemlji, a jednostavno svi tako čute, meni to uopšte nije jasno. Zato što ljudi su toliko navikli da nabijaju glavu u pesak da je to neverovatno. Sve čekaju. Evo, sad sam vidio jednog čoveka tu, ratnog veterana, da mu da štrajkuje u... Nenad Vukanović, objavili smo to vesno. Vidio sam troje ljudi, baš sam prolazio Pionirskim parkom. To je Pionirski, da, park. I vidio sam ovo, kako se zove... Šta to član njegov? Vučića. Vučića, presenio što... Da, izlazio, već ulazi u kola. A troje njih mu zvižde i... Mesto da smo se, tačno da se skupe svako pre podne, kad je on tu, i da bar ima toliko stranak. Svaka stranka neka da po 10 ljudi, to bi već bilo 210 ljudi svako pre podne da mu tu zviždi, on bi se svaki dan tresao tu. Da ga dočekuju. Da, ispraćen. Znači sad treba da mu zviždi, ali svaki dan. To je bilo dobra fora kad je bio onaj šator. I kad je bilo naša kao, sećaš, to je bilo pre 2 godine. Da. Kad je bilo šator kao svome teritorije, to je bilo 1,5 miliona kad su stali. Ja sam njima tad rekao, tad je Vesić rovario Trg Republike i uništio ga skroz, ali tad još nije bio betonirao. I ja sam davao predlog da slobodna zona bude na centru Trga Republike. Da tu za... da stave šator dano noćno i to bi, em što mnogo ljudi prolazi. Tad je još bilo turista, to je bio mart, april 2019. I tu bi bio, jeste mart? Tako, bio proleće, leto. I ljudi bi prolazili, pitali bi se šta je, kako je, zašto stoji sa šatorom tu na zemlji, ovo, ona. I tu bi dolazilo do cirkusa, znači morali bi da reaguju, a čim reaguju, to bi se priključilo ljudi, kao što se priključilo novim demonstracijama, znači automatske mahinom obišao miting za mitingom, tako. Prošle godine, kad su ono studenti, ono su posle toga izašli i... Kad smo kod tih demonstracije, one su bile 7. jula, ovaj intervju će izaći 5. jula na YouTube-u, znači tako rečeno godinu dana. Ste učestvovali u te demonstracije? Kako ne, sad verimo se. Mene zanima, kakav je vaš, evo, posle tih godinu dana, osjećaj kad pomislite na te demonstracije? Da li je to pravi put, da li je to promašen put, da li jedino tako možemo da promenimo ovu vlast? Da li ova vlast može mirnim putem da ode tako što će izgubiti izbore i vidjet ćemo ih u opoziciji? Gde Vesić pije kafu u kafiću, a Aleksandar Vučić... Pa ja mislim da opozicija je tad dve... Prošle godine smo imali 2 puta veliku šansu. Prva je velika šansa bila kad je Boško Obradović 11 dana gladao ispred Skupštine. Bio si i ti kada smo... Da. Kada je Vučić doveo njegove sa sela... Ali nije mogo mnogo da ih dovede. Kad ih je doveo, ali i kad je Boško digao zastavu, kad su oni Kostić... štrajkovali glađu. Znači, 11 dana... Nikomu se nije pridružio. Slao je Đilas po 2 sata svoje ljude kao da mu prave društvo. Šta ima da je prave? Staneš ti zajedno sa njim. A ne, on je slao ljude kao da mu prave društvo. Niko se od tih opozicionara nije dosetio
da sedne sa Boškom. Isto tako kada su bili ti izbori, ove Bože demonstracije, 7. jula, 7. 8. 9. jula je bio. Da, on trajali su do 10. 11. tako da. Odmah posle tih prve tuče, kada smo tu mi Dveri dobili najviše bate na raskrsnici da. Takovskoj i Bulevara. Da, i Kneza Miloša. Što su nas uhvatili. E, i tu nas, kako su pobjegli, tu je ostalo gro cipela, telefona, sećam se. E, snimao sam baš to posle. Sutradan je već neko od njih smislio, sedi dole, seća se, pa smo sedjeli ispred skupštine jedan, dva dane. Oni na kraju dočekaju 20 njih, 30, pa prebiju, seća se to, oko 12 sati uvek. I to je puklo, da, ko da se nešto plaše. Ja mislim da mi ne možemo bez 100%. Zašto, kako, zašto ne možemo? Zato što ja mislim da Vučić ne može ništa da popusti iz jednog razloga. On zna koliko je krao, koliko je proganjao ljude, šta je sve opljačkao on, ne samo on, znači cela njegova ta banda, i zna da ga čeka zatvor. Ja mislim, zašto bi on učinio da se čuje glas opozicije, može da organizuje tako neke emisije tipa reč na reč budu kulturi ili tako nešto, ne znam, da li trebaju karte GSB ili da damo kao besplatan prevod na tema, recimo, da, ne, da bude kao i da dovede 7-8 stranaka. Sigurno neće on da priča o Jovanjici, da je ono kao Bradović iz Valjeva, tako se zove čovjek, Bradović iz Valjeva, da, da. I da njega dovede, da dovede onog roditelja što na današnji dan su poginulo dvoje ljudi, što mu je sin poginuo u, da li u Loznici, da je to, kada je ono skladište municije, kada je bilo. Aha, eksplozija, da, da, da. I sigurno neće oca njihova da dovede na televiziju pa da kaže kako je to i kako se, kako je. Pa evo vidite sad da su, ja sam, gledam po internetu, na Novom Beogradu su voda je doveo da štrajkuju ljudi koji su se ono molili da im se uključi voda na 40 stepeni i valjda su oni dosetili se, poorganizovali da bude kontra miting i da kažu da treba da voda. Jesi pročitao, si gledao to na... Mislim si ga šta organizovao CNS... Da ima da ljudi koji da govori kako nisu pravo što štrajkuju zbog vode. Pazi ti na 40 stepeni. Nisam vidio, to je danas bilo vest. Ne, mislim da to je bilo preključ. Da je to bilo pre dva, ona kad je bila najviše vrućina, pre dva, tri dana, to je blok, da li 37, koji blok da. Bio, nije bio, i su imali vode. Evo, Mladenovac, 7-8. E, i Mladenovac, i da su u Mladenovac, isto u Mladenovac, da mislim da je to Mladenovac. Mora da vidiš, ja mislim da u Mladenovcu nije bilo vode, gde još nije bilo ne, vode. Ne, 7, mi smo to izvešavali. I oni sa... izašli su kontra, ovaj, mi nisam znao za ljudi koji kontra. Su ono što kao... Šta pomisliš o tim ljudima kad, koji nemaju empatiju prema nama ostalima, kad mogu da izađu na tako kontra miting, eto to. Da li možeš da sa takvim ljudima se onda grade budućnost? Pa vidi, da li postoji dve nepopravljive Srbije? Ko je u Dverima, znači, kada vladu Srbije čini četiri čovjeka koji su zakupljeni diplomama? Kada jedan Vučić se ponaša kao huligan i zove ljude da se tuku s njim. Vidio si sama te, bio si sigurno po celoj Srbiji na više tih, imao prilike da vidiš više ljudi koji su za naprednjake nego ja. Oni su, kažem, mislim da je gospodin Škoro baš rekao da je preko 50% nepismenih u Srbiji, tako. Funkcionalno nepismenih. Da. I sad on dobije diplomu, recimo, sigurno u srednjoj školi, da radi kao u Bus Plusu, recimo, kao portir, da razvozi ove za banke fare, znaš, da radi negde na šalteru, znaš, bude bitan.
znači, njega vlast ubedi da je on pitan za to, on će uvijek da je glasa za njih. Ja garantujem da oni imaju, da svih tih 1.700.000 ljudi koji su glasali za njega, da će svi oni se glasati za njega. Ja sam ubeđen za to. Jedino možemo sad da ove što su koji su onako sede kući, koji su neaktivni, da neko ne imiramo da izađu na glas, kad budu izbori. Inače, niko nisam za to da se bojkotuju izbori. Mi moramo da izađemo na izbore, jednostavno, ovo je kraj. Slažem se, ali... Mislim, bojkot ima jedino po meni smisla da zabraniš, da onemogućiš onda izbore da se održavaju. Ali bojkot i ništa ne raditi nema smisla. U smislu, znači, ako bojkotuješ izbor, onda na dan izbora sprečavaš po svaku cenu da izbori ti budu sprovedeni. Ovo sve je ostalo. A kad smo kod toga, kod te druge Srbije, sve, mene zanima, ti koji su vam pisali kasno komunalci, su oni... Kakav su imali osjećaj prema njima? Šta ste osjećali? Da li vas mrze? Da li ih baš briga? Šta ste vidjeli u licima tih ljudi? Je li imaju nešto lično protiv vas? Stoji nešto kazni da vam neko napiše to kao da je neka opsesija? Pa ja imam već rojem već odavno da je Srbija politička zemlja. I da smo mi odavno, po nekom šapom i tako, prostaka koji se kriminalaca i policije, gde je sprega između kriminala i policije, i da su tu ljudi koji su došli s konca i konopca, sa brda nekih, koji ne zna sastave dve rečanice, i njemu uopšte nije bitno da li ti kuće neko hraniš, da li ti imaš sutra da platiš kiriju, da se obučeš, da... Znači, ja mislim da oni uopšte ne razmišljaju, pogotovo ti komunalci, znaš, da oni uopšte ne razmišljaju. Evo sad vidio sam da mogu da se ponašaju kao saobraćajci, da naplaćaju parke, tako, ko se loše parke imaju ono, kako se zove to njihovo? Ono, oko, kako se... Oko sa oko. Batren, oko sa oko. Da. I, znaš, ja garantujem da pola njih, ono, znaš, nema pojma saobraćajne znake, znaš, i sad oni idu, maltretiraju građane. Ja se sećam na Zelenom vencu kad je, su maltretirali jednog dedu, prodao je kajševe. On posle mi rekao da ima 13.000 penzije, znaš. I na njemu su pravdu isterivali. Da, eto, znaš. A u prolazu, ne zato što su Romi, ali to i jeste. Prodaju decenijama u Zelenom vencu i niko ih ne dira. A čovek koji ima kajševe da bi preživio. Znači, katastrofa, znači, to je jednostavno, znači, ja sam za ono, za maksimalnu osvetu, znači, da to, da se ja pitan, znao bi kako, ali eto, mora, znači, one koje je krao, znači, mora da odgovara, koje je proganjao, mora da odgovara. Kažem vam, eto, sedam puta je bio predmet kod jednog sudije. Ja nisam, to sam zaboravio da kažem isto. 2015. ili 16. godine ja sam tužio Sekretarijat za kulturu Beograda. Za tu organizaciju. I ja sam smatrao da sam ja, pošto sam član Jazz Rock Udruženja muzičara Srbije, član Saveza kompozitora Srbije, da ja moram da dobijem dozvolu. I da mi namerno ne daju. I ročište, prvi osnovni sud, to je preko puta hotela Jugoslavije. Odišao sam tamo, bilo su tri ročišta. Na trećem ročištu sudija prekida suđenje i bez saslušanja svedoka. I nalaže mi da platim 46.000 dinara kaznu jer sam pogriješio sud. Kao trebao sam upravnom sudu da se žalim, a ne prvom opštinskom sudu. I ja kažem, kako to? Kaže, pa rekao, što mi to nisam rekao na prvom ročištu? Kaže, pa nešto ti meni duđeš, kaže, kako se to radi? Znači, tri ročišta smo imali.
Znači, 5-6 meseci, znači, kako kod nas ima sam, pa za 3 meseca, pa za 5 meseci. I posle, na trećem ročištu, i stavila mi susluk izvršitelja, i ja sam morao da stavim to na Facebook, i ljudi mi sakupili pare, i srećom skupio sam i uplatio. Neverovatno. Znači... 46.000... Ne, ali ona tek na trećem ročištu vam kaže... I sad vi meni recite, sad da... Da, sve govore o stručnosti, tako. Kako? Ti proganjaš uličnog svirača, proganjaš da ideš u zatvor. Ja sam čak čuo da jedan frulaš, to možda proverite sigurno u knezu, čovjek je imao valjda da morao da plati 5.000, je trebao da plati 5.000 i nije imao. Dva puta su mu poslali poziv i došli po njega i odveli ga u padinsku skelu. Ulični svirač. A to je onaj bio dedica sa nošnjom i bio je onaj piksi. Ne, taj koga sam ja video i on i tamburicu neka malo svira i te frule, on baš tu u Knez Mihajlovoj se... Jedno vreme poljivu, pa nije. I ostalo sam ga baš vidio, to sam baš prošli mesec, mislim da je to bilo, da je on išao u zatvor. To sam baš vidio na Twitteru da je bio... Strašno. Da je išao u zatvor. Da, došlo je ono što ja kažem, posljednje vremena sa sirotinjom pune zatvore, ili sad je biti siromašan kažnjivo. A kako je vaše mišljenje o kulturi danas? A ništa, ajde... Smatram da, prvo, kada je u pitanju umetnost, da u umetnosti nema ono 1, 2, 3, 4, 5, ili si petici ili nisi, što se kaže. Umetnost je bogom dana, ili čovjek mora... To je životno opredeljenje, to nije posao. Ja sam za to da umetniku omogućiš da se bavi umetnošću, a da pustimo život da uradi kako će umetnik da... dođe do sredstva sve, ali sam zato za žive svirke, naprimjer kad ste o muziku pitanje. Znači, što više ima tih prostora da bi bilo moguće da bude taj umetnički događaj. Naprimjer, pozorište sve. Ja jesam da svaki čovjek treba da se bave umetnošću, ali ne može svako da bude vrhunski umetnik. Gledali ste sigurno film Mozart, Amadeus, sjajno je tamo pokazano. Jel tu, znate sami, umetnosti, nema ono kao dobar, vrlo dobar, ili si odličan ili nisi, ili znaš da sviraš gitaru ili ne znaš, nema tu sad... Evo, plan Srpskog pokreta Dveri je kao što je u Engleskoj Brighton. Tako je i ovde. Vidjeli ste u 29. novembra, kada siđete sa mosta i krenete 29. novembra, stoji sada despota Stefana, sa desne strane, pre supa, sa desne strane, ima niz tih fabrika urušenih. Da, napušenih, da. I tu je plan da, ukoliko Dveri dođu, da se tu napravi kvart umetnosti. Slažem se, ja bih ga napravio od Kalemegdana, gore Kalemegdana. Tu je kvart, strašan. Znači, ne samo u Beogradu. Mi ćemo da krenemo sada po Srbiji. Po Beogradu još imamo par, mi smo imali neke dve, tri reportaže o uništenju kulture. Da li, recimo, znate da bulevara umetnosti, je trebao da bude naučni institut istraživanja i umetnosti tu, kod Fakulteta dramskih umetnosti. I posle toga je to dodeljeno SUP-u, taj teren, i će da izgleda da grade helikoptere. Heliodrom. Šta, znači, to je taj bulevar umetnosti, sam naziv ti kaže, da to treba da bude ulica umetnosti. A oni su ga napravili policija. Oni hoće da bude opet i tu da bude policija, tako. A ovo je baš prav, ovo je baš ideja našeg doktora muzike, profesora Marinkovića, ideja da se ti kvartovi prave, ne samo u Beogradu, da budu neki centri, Novi Sad, Beograd, Niš, Kragujevac. Ne, lepo i to... To je baš ovo... Gde su stare fabrike, to je to baš... Odmah se izlazi na vodu, jako je dobro. Ne, jeste i to je jako dobar deo grada. Mogu bi da se oplemeni deo grada koji nije. Ja vam, na primjer, bi i na Kalemegdanu dao da
bude mesto za slikare, za ulične svirače, pozorišne predstave, mora... otvoreno. Jel stvarno bi mogo, to je lep prostor za to. To može budu mali, kao ova sobica, tako može budu mali to... mini pozorište po 12 njih. To... Što u inostranstvu, to je u Engleskoj hit, da ima ti malih pozorišta po 12-15 mesta na, i toko nekoliko sala imaš. Da. I onda se ima tu predstav. To je više mogućnosti, imaš i za umetnike, i za glumce, mislim, za muzičare, za sve. A ovako... Ne znam, ja sam protiv birokratizacije umetnosti u tom smislu. Treba umetnost dati umetnicima. Na primjer, ja bih ukinuo muzičku akademiju, ovo likovnu akademiju i sve ostalo. Dao bi atelje, kompozitori da otvaraju, muzičari da otvaraju svoje škole besplatno, tako reći. Ali ja mislim da u umetnosti nemaš boljeg upravo profesora i učitelja nego onaj koji veliki umetnik i prenosi svoje iskustvo. Nije to samo da te nauči ono, da bi, nego životno iskustvo. Kako je se stvarao Šekspir? Pa nije prvo išao na akademiju, nego je u pozorištu bio sve. Od početka, Molijer, oni su u pozorištu, oni su deca pozorišta. Ja bih dao da pozorišta budu akademije pri pozorištu, pri filmskim studijima da budu akademije. Mislim da je ovo neki ostaci birokratskog sistema komunističkog koji mi se nije sviđao, nego tamo gde se stvara umetnost, tamo stvara i škole, tamo pravi ljudi, jel... Po meni to je najbolje, kako se stvaraju dobri muzičari. Pa koncertima, svirkama. Jel sam upravo? Mislim, moraš talent, bez talenta nema ništa. Ali kako mora da se... vežbaš. A vežba, a kako se vežba i sve? Pa svirke. I onda izrasteš dobrog muzičara. Ja se sjećam ona dokumentarna emisija o prvom novom talasu u Zagrebu, pa su pričali o Džoni Štuliću. On kaže, svirao je suda, filozofski fakultet na trgu, u parku, kod majke ko svoje prijatelje je svirao svoje stvari. Kaže, toliko je bilo, stalno je imao poriv da svira. E, to je po meni umetnik. Kad je način života, po meni umetnost ne možeš, ideš kao, e sad da ga radiš od osam. Možda grešim, ne znam, ali ajde, vi ste umetnik, pa tako možemo polako da zatvore. Ja mislim, ne može čovjek da se bavi umetnošću od 8 do 2 ili od 9 do 15. Nego se bavi kad, čak i kad spava, on je umetnik, po mene. Ili u snu radi. Ne znam, da li grešim? Evo, ali vi prvo ste... mi moramo da skinemo ovog zlotvora sa vlasti i onda će da bude sve bolje. Da li će biti bolje promjena vlasti? Tako smo govorili sa Slovom, pa su nam došli još veći primitivci i bitange. Kada ode ovaj klovn od upravnika ili direktora Firharmonije Tasovac, i dođe naš profesor Marinković za direktora Filharmonije, kad obnovimo SKC i KST, napravimo taj ceo kvart muzički. Da, slažem. Ne samo mi, nego svi će se pokrenuti i više interesovanja će biti. Kad počne, nekako će da se osviži vazduh kad oni padnu. Ja mislim da će da ta mreža zla će da odi iz ove zemlje. E sad, gde mogu ljudi da vas čuju ako ne mogu? Pa ja sam uvek sad na Banovom brdu, na Požeškoj ulici, kod Lilija. Uvek sviram tamo. Tamo. Da. Šteta, što ja ne idem u tom kraju, ali pozivam sve. Ja znam, uvek ja sam vas volio u Knezu da vas, tako sam vas svi upoznao i sve. Se sećate, kad sam sa Boškom išao kroz Knez Mihajlovi, vi ste mu tada prišli, još niste bili u dveri. Tada ste se upoznali. Da, slikali smo se, kad je bio crvenom džemperu. E, tako nešto, ne znam, ja sam isto slučajno naletao tada na Boška Obradoviću, Knez Mihajlovi, pa smo zajednički eto išli u tom pracu, mislim, da ne pomisli neko da smo... I znam da ste vi prišli, da ste razgovarali. To je bilo objeno pri 3 godine. Tako, 2-3, ne znam više. Jel može neko da vam nekako pomogne zbog ovih svih problema? Na koji način može da vam pomogne? Da li pravnički? Pa vi ste mi pomogli kod jednog advokata, poslali... Javljali su se meni iz stranaka advokati. Šta zanima advokate? Advokate zanima da li ti imaš još predmete koji su u opticaju. Znači, ne završene predmete, oni tu ne mogu da pomognu. Kada je presuđen. Nego, kada imaš predmete još koji nisu pravosnažni, koji nisu pravosnažni, šta njih ti, zašto ih to zanima? Jer oni na svaki predmet
dobiju pare. Ne mogu ja da, recimo, ako pobedim, ja ne, kao fizičko lice ne mogu dobiti novac za to. Ali može advokat da izvuče novac. Pa dobijete pare zato što vam ne uzmu pare, to je to. Razumem, znači on dobije po svakom predmetu novac. I zato se oni, sijaset novina se me, ovi bože novina, advokata javilo, da me zastupaju. Ja čim kažem da ja više nemam predmete koji su ovdje, znači imam 23 prekršajne prijave, od toga su već zastarile dosta, imam još 9 koji su, ono, da me pozivaju, još 9 puta će me pozvati u zatvor i oni, ovaj, i više nema, to je kraj. Sad može bude samo nove prijave da dostižu. Ali kako, jel može neko da vam pomogne u smislu da ne odete u zatvor, ili postoji mogućnost da odete? Pa, postoji, samo da stanem, da stavim na Facebook, Twitter i da kažem, da stavim moju kartice i ljudi uplate. Drugačije nema, jer oni stigle mi poziv za, pa videli se zadnji put da mi stigla poziv za Padinsku skelu. Znači, ovde piše poziv za Padinsku skelu i da se javim. I ja, ako ne odem, oni naprave poternice, tako. I uhapse me po poterni, pod poternice. Se desilo tako? Pa nije, mislim, ne bi se desilo, ne može se desiti to što su mi ljudi uplatili, tako. Znači, to je to pomogli, ipak ima dobro svete, držimo se, ja apelujem svima koji mogu... A to mi smo ovdje jedina zemlja na svetu koje proganje ulične umetnike, znaš. Mislim, postoje kazne za ulične svirače i u drugim zemljama, ali postoji, kada rekao, pričali smo o tome, sistem. Znači, mogućnost da ti dobiješ dozvolu i sistem kako se dobija dozvolu. Ovdje, znači, 4 godine nema audicije i dobra je volja komunalnog policajca, da će ti piše kaznu neće. Da, sami ste objasnili koja je u žiri. Mislim, to je katastrofa. Miša, Zorane, hvala vam što ste bili gost naše produkcije. Nadam se da ćemo se vidjeti još koji put u našem studiju, ali ja bih volio da zajednički uradimo i neku uživu emisiju, da bude vaša svirka, ja izveštavam, da bude ono o čemu smo mi pričali, da Beograd se otvori, da bude više mesta, pravih mesta, da će biti lepe umetnosti pre svega, kvalitetne, plemenite umetnosti, pa da se tamo susretnemo, ja kao novinar, vi kao muzičar, a naši dragi gledaoci kao slušaoci, neko ko uživa u umetnosti, koji su zbog toga i oplemenjeni. Hvala vam još jedan put. Hvala vam. Da što pre pobedimo ovo zlo. Dragi gledaoci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio Zoran Ilić Tambura, ulični svirač. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav.